Početak istorije Vrnjačke banje datira još od 1868. godine, kada je Pavle Mutavdžić formirao osnovateljno fundatorsko društvo Kiselo vruće vode u Vrnjcima. Kolevka izgradnje poznatih vrnjačkih vila jeste 19. i početak 20. veka, koje se danas renoviraju i dobijaju notu modernog. Jedna od najlepših i prepoznatljivih vila Vrnjačke banje je i Vila San, kojoj je u godini jubileja promenjen naziv i dobila je novi sjaj. Započeti su radovi od 1. marta tekuće godine. Promenjen je naziv, sada je Vila Emilija, nekadašnja Vila San, koja je bila prepoznatljiva ovde na promenadi. Spoljašnji izgled vile nije promenjen, međutim interijer nudi gostima drugačiju sliku. Pored nameštaja koji prati poslednju modu, uživanje u komforu i lepoj atmosferi je zagarantovano. Predviđeno je da u sklopu Vile Emilije bude restoran, poslastičarnica i kafić koji je već počeo sa radom. Krenuli smo od 1. maja zvanično sa bistrom, tako da smo imali letnju baštu koja je bila jako posećena i bistro Luka takođe radi. Restoranski deo je počeo sa radom, ali zvanično otvaranje kreće od 1. decembra, tako da ćemo tada uraditi jednu promociju sa drvenim kućicima ispred samog restorana na promenadi. Imat ćemo od 17 do 20 časova kuvano vino, grejanu rakiju, palačinke i to će biti besplatno. Biće i krofnice za decu, tako na taj način želimo malo da obeležimo tu novogodišnju atmosferu i božićni duh koji nam se bliži. Od 1. decembra počinje da se postavlja pitanje gde otići za doček nove godine. Ovog puta meštani i gosti Vrnjačke banje u ponudi imaju novo mesto. Organizujemo i proslavu nove godine za firme pre 31. decembra, tako da imamo odličan meni za njih. Biće u ponudi su francuski, italijanski i dva naša menija, tako da može da biraju šta žele. A 31. decembra imamo ponudu večeru uz muziku, 35 evra je cena po osobi, tako da očekujemo da će to biti odlično. U odličnoj saradnji sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture iduće godine će biti obnovljena fasada. Pored toga da čujemo šta nas još očekuje u predstojećem periodu. Dalji planovi su da završimo apartmane, tako da očekujemo da već sledeće sezone ćemo zaokružiti tu priču. Znači imamo bistro, restoranski deo i da upotpunimo sa apartmanima. A takođe i za same vile pravimo i veliku pivnicu i poslastičarnicu. Tokom hladnih zimskih dana i šetnje Vrnjačkom promenadom, meštani i gosti Vrnjačke banje imaju priliku da se zagreju i odmore u prostorijama Vile Emilije, koja sada odiše punim sjajem.